Znate šta je loš znak? Kada vam uđe meteorolog u studiju i kaže još što je napolje grozno. Đorđe Đurić, šta se dešava u Đorđe? Možete vi malo da utičete na to? Nije dobar znak. Sredimo nešto. Pa evo, napolje je baš tropski toplo vreme. Mislim, vreme mu je avgust je mesec. Do kraja kalendarskog leta, odnosno klimatološkog leta, ostalo je još 10 dana. 10 dana? Klimatološkog, a do kalendarskog još tačno mesec dana. Dakle, realno imat ćemo još 10 dana nekih letnjih temperatura, toliko smo ga čekali? Pa, može se reći, da, pravo letnje vreme do kraja augusta, znači temperature će biti uglavnom iznad 30 stepeni. Znači, neće to biti mnogo visoke, one preko 35, ali sasvim dovoljne da uživamo u pravim letnjim danima. Najavljuju neku kišu, upravo ta sprina koja nam najviše smeta, neka kiša uz visoke temperature. Pa, ne očekuje se značajnija količina padavina. Već sutra, pošto smo ovih dana pod snažnim uticajem anticiklona, on i blokira to polje visokog pritiska, blokira prodor tih osetno svežih vazdušnih masa sa Atlantika. Iz tog razloga kod nas dosta toplo, istovremeno iz Sahare struji topla vazdušna masa. Sutra će doći do manjeg preokreta jer će se uspostaviti severozapadno strujenje i doći do priliva, po znacima navoda, veoma blage, mislim, sveže vazdušne mase. Temperature će biti u nekom neznatom padu, ali dovoljno toliko da malo lakše sutra dišemo. Znači, bit će negde sa 35 da opadne na 29, 30, 31 stepen. Pošto je kasnilo leto, nadamo se da će jesen biti blaga. Pa za sada, mislim, što se tiče tih dugoročnih prognoza, ono što je najbitnije, znači do kraja avgusta uživamo u pravim letnjim danima, ne očekuje se, dakle, kao što sam spomenuo, veće količine padavina, tek negde lokalna pojava, kao što će biti slučaj za vikend ili početkom sedmice. Sad za vikend? Jeste, da, ali uglavnom u južnim i zapadnim ili u brdsko-planinskim predelima. I to neće biti neka značajnija količina padavina. Potom se ponovo uspostavlja suvo vreme, što će biti i, mislim, nije dobar znak, ipak je sad nedostatak padavina kada su poljoprivredne kulture u pitanju, dakle potrebno da padne neka malo veća količina padavina. Što se tiče septembra, početak septembra zasigurno će biti onako umereno topao, da kažemo blagoletnji, znači s temperaturama tu negde... Moramo neku vrstu garancija, sad sam ja postavila kao Marić. Kreću deca u školu i nikako nam ne treba da baš prvo kupujemo one patike što su vodootporne, ništa od toga, jel? Za sada ništa, mada neka bude u pripravnosti, ali obično su to neke prolazne padavine ukoliko dođe, ipak je septembar i dalje uglavnom topao. Ako se vratimo godinama unazad, beleže se neke pristojne letnje temperature iznad 25 do 30 stepeni. Nije neobičajno da nas nekad i septembar iznenadi veoma visokim temperaturama. Tako smo, na primjer, 1946. u Beogradu imali 42 stepena. U septembru? U septembru, da. Mislim, to je veoma redak slučaj, tako da ne treba se bojati sad tako visokih temperatura. Zašto se bojimo? Ima dovoljan broj ljudi koji očekuju. To su ovi koji pokušavaju i uspevaju da uštede u letovanje van sezone. Tako je, da. Voda je najtoplija, mislim sad je upravo voda najtoplija, vodi je potrebno malo duže vremena da se zagreje u zavisnosti u odnosu na kopno, tako da će to biti idealno vreme i za boravak na moru. Znam da je dugoročno, ali jedno, nekako smo umeđu vremenu izgubili jesen, idemo iz leta pravo u zimu. I ti nagli neki padovi i temperatura, da li se pojavljuje neki rizik od takvih promjena? Pa naša klima je takva, mislim, umereno kontinentalna. Upravo ta reč govori da smo izloženi i vazdušnim masama i sa severa Afrike i iz Sibira. Tako da nije neiznenađujuće da temperatura u jednom danu opadne za 10 do 20 stepeni. Da. Bukvalno. To je, možemo, na primjer, uživati u nekom prolećnom zimskom danu. Hoću reći da temperatura bude 15-16 stepeni i da već uveče padne sneg. Isto tako imali smo slučaj ovog leta da sa 35 stepeni temperatura padne na 20 nakon nekog jačeg pljuska. Za sada nema tako nekih ekstremnih pojava u vidu, tako da ćemo uživati u bukvalno pravom letnjem vremenu. Kako bude jesen odmicala, počet će temperatura naravno da opada i počet će one jesenje kiše, što bi bio dobar znak jer da se ublaži ta trenutna suša koja vlada. Ipak, ako se vratimo par meseci unazad, bilo je dosta, bilo je problema sa većom količinom padavina, evo sad imamo problema sa manjkom, deficitom padavina. Možda se i naučimo umeđu vremenu. Da li imate neke prognoze za region u smislu Crne Gore, Grčke? Da li se uopšte bavite time? Sigurno sam da vas zovu za... Da, mislim, radi se takođe i za Crnu Goru, i za Bosnu, i za ceo region, tako i za Grčku. Zadržava se stabilno, toplo vreme. U narednih 15 dana, kogod bude želeo
put mora i Crne Gore i Grčke uživaće u pravom letnjem toplom vremenu. Garantujemo temperature oko 30 stepeni. Pa da, i temperatura nešto niža, ali dovoljno toplo i pogotovo prijatna temperatura mora, ako uzmemo obzir da su trenutne temperature vode i Jadranskog i Jonskog i Egejskog mora između 25 i 27 stepeni. Da, izuzetno visok. Ovi temperaturi iznad 35 stepeni, jedna je na sajtu Hidrometeorološkog zavoda, drugo se nalazi u medijima, u tabloidima, gde nas čeka tropski haos. Da, to se uvek tako pojavi. Hoće li biti tih haosa? Nema. Dakle, evo imali smo juče, tokom jučerašnjeg dana 36 stepeni, što nije neobičajeno. Ovo je peti tropski talas ove sezone. Malo li, je li to dosta? Pa ovo leto nije toliko strašno koliko je bilo, na primjer, jako toplo 2017. 15. 12. 2007. smo beležili 45 stepeni, što je najviša temperatura ikada u Srbiji. Tako da ovo leto je jedno sasvim uobičajeno. Eto, jedini taj problem je što smo imali mnogo više padavina na početku leta, sad imamo deficit padavina. Ja se nadam da će... Nikako ta neka sredina da se uskladi. Nikako, ako nismo čekaj, pre svega zbog poljoprivrede. Ali, eto, ako bolje podnosimo sad, manje vlažnost u odnosu na početak leta, kada temperatura nije bila toliko visoka kao što je sad 35 stepeni, ali je vlažnost vazduha bila veoma visoka, tako da smo baš teško disali. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Ja se nadam da će se obistiniti cela prognoza, evo bar zbog tebe. Kažem, loš znak za početak je kada dođe meteorolog i kaže šta je ovo. Mnogo je sparno, mnogo je sparno. Ostaje mi samo još da se zahvalim gledalcima koji su danas bili iz jutarnji program Happy televizije i da kažem da je jedan poklon za gledalce, za sve one koji se jave našoj redakciji, za prvu koji se javi našoj redakciji, dnevnik jednog štrebera. Naterajte dete da bar sad pred školu krene da čita, ne bi li steklo tu naviku da se vezuje za jedno mesto. Jedna od fantastičnih knjiga, svi je klinci vole, pisana je u stripskom maniru, zove se Dnevnik jednog štrebera. To je nešto između knjige i stripova po sadržaju. Radi se jednom Filiju koji voli da izmišlja, vrlo bistar dečak. Svoje pustolovine on doživljava s jednom grupom drugara koji su beskrajno simpatični i napisao jedan genijalan roman. To je u stvari vodič za prave štrebere, obzirom da su danas klinci uglavnom jesu. Zato kupite ovu knjigu, inače nećete hteti, kako kažu, da igrate sa mnom pes. Dakle, to je poruka od Filovog brata. Ja vam poručujem, ne morate da kupite knjigu. Pozovite broj telefona Happy televizije i dobit ćete je na poklon. Hvala još jednom, Đorđe. Hvala vam. Vidimo se negde na nekoj plaži na raskladivanju. A sa gledovacima se vidim sutra u isto vreme. Ostanite uz Happy televiziju.